Dobro, ajde smo na propitivanje. I pripadajuća muskulatura. Jel tako? A, poslije ćemo da vidite greben šta je koji za... Kaj bre, šta meriš? Obrati. Idemo po... Šta meriš bre? Na garceli psa. Broj ti pročitaj. 88-035-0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 -
Bravo. Miran Fok, mir. Oko 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Izmerimo što je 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 što i težina, obi grudi 91, dubina grudi, to možda izmeriš, težina 52 kg. A to mora svim da govoriš da mora da bude na kontu. Ali kako ćemo to sa tišinom? Ima su djeca dubina, samo dubina. Dubina, obi je svoj izmer. Evo, to su. Može ovi skine zvonik izmeriti. Imamo 10, 20 i 9, 32. 32. Izmerimo i ovim skini, skini povodi. Pa merlim upisano, merlim. Merlim. Pa ćete da skinem da izmerim. Pa ima. Merlim. Podbačaj prednji i zadnji tron. To je ono što nama u većini su želela pali rim dresura i svi popunje dole glavu. Ne možete se vidi. E, kakva nam je svaki pas u rim, odnosno u većini. To nam je najveći problem. Posto može sad. Postavi ga još malo tamo da mogu vidjeti sad poređaj i sve je bitno sad, znači zašto ta, to treba i tamo sam trebao prvo da objasnimo vezano za tu kjerugu. Znači imate onciju koje psa već su stavljaju za diskvalifikaciju, nije za diskvalifikaciju, ide dalje, bez obzira i na to kad se uzima kjerugu, svi podaci se upisuju. Evo vidite konstituciju, pročitajte tu šta piše za konstituciju. Snažne konstitucije, snažne nešto grublje, mogla bi biti snažna konstitucija, snažne grube konstitucije između grube ili facije. Pas kakve konstitucije? Izvolite sudije. E, svako može da upiše za sebe ili nešto. Pa neka kažu naglas. Da. Pa ne naglas, pa nema veze. Znači, ovo trebalo bi mi da čujemo malo. Kakve je znači, za konstituciju se složili svi. Idemo kondicija. Radna, radno-izložbene kondicije, priplodne, mogla bi imati veću mišićnu masu, idne priplodne i tovne, tovne, izgladnele. Podigim sam. Ja bih rekao kao prvi radno izložbene kondicije. Ili se slažete svi? Ja imam jednu primu. Kondicija može da bude radna. Mogu bi biti mišićavi, ne tepi. Da bude bolje definicije mišića. Pas ima težinu, ali nije definicija. On sad radno izložbene kondicije. On može da bude fizički nepripremljen. Imamo znači kondiciju koja podrazumeva fizičku pripremljenost i imamo po kilaži, po naslagama sala. Dlaka, gruba, u radnoj kondiciji, mišića gruba, mišće silenkasta, silenkasta i tanka. Nije ovo prebavit. Normalno, gruba. U stvari ona naginje ka gruboj. Dužina dlake. Pravilne dužine i rasporeda mogla bi biti nešto duža, kratka. A ovdje imate, znači ove linije u produžetku su da upišete ako je nešto drugo. To je dobro, dobro. Dobro si to uradio. Ako je treba, da. A šta sam ja loše uradio? A nisam znao da je tvoja čekava života, ja znao da je tvoja čekava života. Pazi, dođeš mi litor, vidim ga za ovo. Šta šta? Pravim ima li za prvo sam našao. E sad vi meni, prestelo, sivo, žut,
Gledajte, tu je bitno da u nekom, važno da je raspored boje. Sada ako ima neku specifičnost da bi trebalo belina, ima tamo iza žabe, ali neku specifičnost navesti ko vidi, znači bitno je da... Sad ovdje recimo može... Da ima sad naočare, tu bi naveli da ima naočare, da ima kontra naočare. Dobar pigment ili nije? Svine nije prelaz. Pigment znači na žava, dobre pigmentacije. Jasno? Prvo dobro pigmentacije. Ja se slažem sa kolegom, ne može da bude dobro. Dobar je trojka, može da bude odlična. Ali su sve tako na hopke, pa se ne vidi. E, ali ovo ide. Ponašanje. Druga stvar, one slice su šampan bele. Ne, ali dobra, jeste. Ali ima 98 baza zadnjih. Ovo bi ja da pisao za ponašanje najtreniramo. Ne bi se ja složio da vam baš sam uveren ili prilažen. Ne piše to, ne tumačite baš. Ali neka kažete ovo. Preporuka ova dvoja. Ne, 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 O čemu sam govorio? Ja pokoj nema i tako da. Mi uopšte se ne osjeću ugroženi. Ja sam Kurči malo više kurči. Ajde, ja sam može da bude, što ne može da su turizmu. To ti je moj dobar. Imam još jednu. Pa dobro se dovoljava pozornost, imaju vaše reakcije. Evo ti pozornost, evo pogledaj. Evo sad je odreagovan na drugi tijel. Znači imaju pozornost. Zadovoljava. Mirno stanje sam, uveren malo temperamentni. Dobar. Bravo, pa strava. Daj sa mirnim stanjem. Stabilan kraj. Odlično. Kaže sam, uveren. Jedno stanje. Da vam kažem, ovo je više kao predlog, ja se izvinjam. Ovo je pod uslovom. To sam bili stavili po tačku razno kao pitanje. Ovo je kao mogućnost. Kad bude se odredio neki test karaktera ili nešto. Ima ovdje neki... Dobro, ali može da se, pošto nemamo odbranu i napad ovdje, razumete, da li blize, da li što ne važe, hejde mi na ruka, potrebno da vidim na ruka. A ti upiši tamo, imaš šta ćeš da upišeš ako su sitnije zubalo. Zubalo je kompletno makazasto, sitnije. Idemo leđa. Ravna i čvrsto povezana, blago nadgrađena i čvrsta. Ili, jesu ređa u redu, ravno. Kompletno i makazasto. Sad ono može da bude žuto, može da bude sitno, može da bude veliko. E to dopisuješ ovo. A sve što dopisuješ ovo. Evo, gdje ti je ovaj križ? Gledaj. Tako bi odrgao. Pogotovo kod ovih takozvanih izbor. Odmik. Ne, ima. Ima na prednjoj strani. Prednjih nogu, ne. Ako imaš nešto, može za sve tipove kuja. Pa, za sve tipove kuja, recimo. Da uzgori preporuke.
Ako ima neku boju... Prvi, drugi, treći, četvrti put. Prvi put. Koja? Moji. To je su pisao prvi put. Ovo je prva klasa. Prva klasa. Da, i ja bih rekao prvu klasu. Nema dužno priču. Pričam o toj glavi i o tom tipa druga institucija. Ovo je na stranici koja je dozvoljena i sasvim koristeš. Koje? Sve što bi ovaj pravi. I po prvi i po zadnjih godinu još ja, nijem da zrobim. Ja prvi i po zadnjih godinu još ja, nijem da zrobim.